капуты и напади. Аймо! Айде! И мушки. Аймо! Идемо! Морадна обавеза. Айде, айде! Sjeti se. Nisam te nikako mogao naći. Ljudi nisu ono kako izgledaju. Znači da znaš moju tajnu. Jebi ga, ja pokušavam da pričam s tobom. Hoćeš da ti kažem moju tajnu, Ayla? Da. Ja ne volim da učestvujem u ovom ratu. Da ubijam ljude s kojim sam u školu išao. Ja ovaj rat ne mogu zvariti. A moj otac, Nebojša Vukojević, general Vukojević, misli drugačije. Znaš, ja sam ovim svojim rekao da te ne diraju. Da si ti moje vlasništvo. Idi. Aj, bježi. Darko. E. Pa gdje si odleta, a? Žena mi je trudna. Treći mjesec. Opa, čestita, brate. Pa je. Ovo je najbolja vijest u danima, ej. E. Kapitan. Kaži. Ćemo mi završiti ovaj rat prije nego što se mali dečko rodi. Ha? Još i mali dečko. A mora da bude. A ja bi želio devojčicu previše. Ona bi me potpuno sludila, to bi... Zvrtila bi mi glavu potpuno. Mala devojčica. Mi ovo radimo zbog njih, da? Da oni ne bi morali da idu u rat. Ono, jednog dana kad porastu. Evo. Pa jeste. Zbog njih.
vertrauen zu können. War das ein Fehler? Nein. Ich fürchte doch. Angst mehr haben.